Neočekivano, opštu pometnju među pratiocima zvanične stranice Reality Zadruga izazvao je video koji je na prvi pogled delo je bezazleno. Međutim, mnogi fanovi su ostali u čudu kada se na kraju klipa jasno čuje zvuk mobilnog telefona, tačnije kao da je nekome stigla poruka. Stalno se spekuliše da li postoji ili ne telefon u imaginarijum i ko bi mogao da ga ima i da li bi produkcija ikada to dozvolila.